mesec dana ja mislim. Bojan, zvani Čure. Vam rekao mi je današnji gost. Današnji gost. Mi nismo ni znali. U emisiji Agape. Kućni pritvor. Pa oni ti... Priča o samostalnom životu kamionđija. Kako si se ti izborio protiv materijalnog sveta? Evo, gledaju nas i mladi ljudi, i srednji ljudi, i stariji ljudi. Šta da im poručim? Prvo, prevalio si veliki put, došao si ovde kod mene na Novi Beograd, da se lično upoznamo posle dve godine druženja na Facebooku. Jo, tako je. Kako si ti saznao za mene? Pa preko Facebooka, preko Kaleta. Preko Kale, evo. Kale, jesi čuo? Javi, Kale, nije prihvatio, reko od vas dvojice će morao, neko će prihvatiti. To. I? A Kale, u nekom tripu da se na neki mafijaš, imate to varu, da ga neće možda kindapovati. Neće, evo. Evo, ja sedim sa Čuretom. Vozač kamiona, odrekao si se svog državljanstva, koliko ja znam, uzeo si drugo, porodice, svega sam sada to. I teraš kamione za Tursku, Bugarsku, Rumuniju, pizde, mamine. I to materijalni svijet. I kroz taj materijalni svijet, kakve su ti putešestvije ono? Ispričaj gledaocima sada, kakav je život jednog kamionđije? Nemoj baš sve da pričaš. Pa uvek imamo ono, najgore, najveći problem je ta policija ono. Oni dobro trenčimo. Oni da se ono to smo čuli da panduri jebu kamionđe, samo jebu i nas motorđije. Razmišlja nas ono. 10 ili 12 meseci. Država izmisla taj novi zakon, znači on po zakonu nema mene pravo da zaustavi ako ja nisam u prekršaju, razumete? Da. On mene zaustavlja, ja ga pitam, rekao, jel sam napravio neki prekršaj? Kaže on, nisam. Pa rekao, razlog zaustavljanja, kaže kontrola. Pošto ja nisam u domaćem transportu, nego međunarodno. Znači, on mene kad zaustavi, kad traži takvu listić, on mene mora da udari pečicu. Jer lupam, zaustavim u Bugarskoj, kaže, zašto vađe na trak? A ja nemam pečicu od srpske policije. Znači, ovi naši su u stvari... A naši nemaju, ja mislim, pečati. Nemaju, nemaju. Znači, on mene zaustavi i traži mi traku i nema pečat da mi udari. Zato mu ne kažem. I onda, razumeš, mora se natežno kao na pijacu, bukvalno on centanje. U stvari, on očekuje da mu daš nešto para, jer pretpostavlja da jedino sada kamionđija zarađuje neke pristojne pare. I onda, ono, tomu je sigurica da ima za kafanu, jel' tako? Da. Znači, korumpirana policija, korumpirani političari, korumpirani ovi vlasnici velikih preduzeća, a mi, obični, ono, džedaji koji radimo za njih, smo izloženi tom njihovom opasnosti, materializmu, ono, znaš, ono, a i što rmbaš ko ovaj, kako zove, gladijator, ono, u areni, boriš se za život, još ono, to malo što si zaradio, u stvari, oni ne dozvoljavaju da uđeš u keš, jel, kad bi ti bio milioner, brate, drugačije bi bilo u državi. To bi bila mračna strana. Pazi, mračna strana za njih, a svetla strana za sve nas. Jer skoro smo imali debatu da ti materijalisti, ono, kad već zarađuju te pare, nek zarađuju, nek kradu na kakav god znaju način, ono, i umeju, ali omogućite svojim građanima da i mi zarađujemo, ne samo vi, ono. Znači, da svi budemo srećni, nemoj da ste sebični, ono. I na granici, što lupam, sam ti otima, ja mu dam, ono, častim ga od crta, razumeš, dam mu 5 evra. Njemu malo. Danas dođe 5000 kamiona, prođe kroz tu granicu. Znači, pazi, ti javno sada kažeš da organi javnog reda i mira zlupotrebljavaju svoj položaj. Da. Znači, ja mu dajem 5 evra od srca. Znači, to ga ja častim od srca. A što si ti bezobrazan pa uzmaš meni 10? On kaže, malo je. Pa, 10 evra, to je jedna krva. I 5000 kamiona. Pa ti gledaj. E, moja država. No, da pustimo mi sad te materijaliste, kažeš ti nama neke lepše strane kamionđijskog sveta. Svetle strane. Svetle strane. Darth Vader će biti pobeđen. Skupljaju se džedaji iz cele bivše Jugoslavije. Kamionđije su uz bajkere. I uz Kaleta gospodara vremena. Mnogo kamionđija. Pa vi sad gledajte, skupljamo se, uskoro materijalisti će da završe
Hoćemo da ih šaljamo na Goli otok, da čukaju kamen do peska ili... Na mesec. Da, imate space shuttle, idite vi na mesec sa nama, ostavite zemaljsku kuglu. Mi ćemo se boriti za zemlju. Nego ovako kad kreneš kroz to putešestvije, ono, drumske kafane, noćne dame na putevima... A to ne može se odoliti. To ne može da se odoli. Evo, kad on traži 5 evra, a ona traži 10 evra. Pa bolje da njoj dam 10 evra onda. Pa ako treba dobre da daš i više, da je častiš ono i ručak. I klopo i sve, pa normalno. Znači dobre su te tete. Dobro. Pored autoputa. Da su zdrave. jel koristiš ono kišobran? Pa jesi ti lud, pa ja posle 20 dana kamiona ja bijebo tebe, ne nju. Zamisli šta bi radi da je morna, zamisli šta bi radi da je morna. Nisam peder, ali kad bi ti ga fukno, bio bi mi sebi. A mamu jedan kad god pitaš, kaže drugi si. Kako uvek drugi, kaže šta smeješ? Pa dobro, znaju one posao. Znaju, znaju. Ali ništa skupi, jebi ga, 10 evra. To su ove strane, ali ove naše domaće, kad se vratiš... O, i oni drže i na strane cene. A, 10, 10, da? 10, tamo 10, vamo. Dobro, 10 kamionđe, 100 evrića, ona uzela za danas. Malo ljubavi. Ja viš? Ja ceo dan vam za 30, a ona uzme za 15 minuta 10. Pa ti gledaj. A još je lepo, plus. Lepo i tebi i njoj, ali dobro, i ona žena sigurno kući ima dete. Muža, alkoholičara, mora da prehrani porodicu, ja to podržam. A i realno, kad bi se legalizovala prostitucija, onda ne bi bilo rasturenih brakova i ljudi bi se, ono, žene bi čuvale svoje muže. Tako. Evo šta ću ja, na primjer, kako sam ja prošao situaciju sa mojom ženom, kupio sam kamion, digao ga na kredit. To. Ona nije imala leba da jede. Čure vozi kamion. 600 ton, gura kao avion. I? I kupio ja kamion na kredit, razumeš? A mora da uzem. I kupimo jedan, pa drugi kamion. Digne i ona kredit. I zamisli koji je to mozak. Ja vidim, ne dira me policija. Aha. Zašto me ne dira, nima su. Još kad prođe, samo mi se javljaju, razumeš? Kao da sam neki pukovnik. Aha. Kad on mi ono kesa žena, razumeš? Zamisli to je. Pa vidiš, žena se žrtvovala zbog tebe. Jesi bio ljubomoran ili... Ma nisam, nego zbog para, jer sam morao im dajem pare, im još jebu ženu. Jebu i mene. Ne može to tako. Ne može. E, žene, žene. Dosta više. Nemojte tako. Jeliju ti na putu, brate. Na putu, Miran. I posle kažu, muškarci su ti koji su grubijani, koji... U stvari, muškarci su ti ta nežna stvorenja, a žene su te koje su okole... One su sad gore od nas, 100%. A, provalile vaginalnu manipulaciju i sada rade šta hoće. I organizovale te nevladine organizacije, ovo... Majko, sve ste žene kurve. Ali to se sve vraća zbog ovih materijalista iz prehistorije. Jer su tada žene bile potlačene, gažene i ono sve. A sad došao 21. vek, sad su žene te koje nose mačeve, idu u vojsko, ono, a muškarci ono, sede kući i rađaju djecu, ono, kuvaju, peglaju. Viš kakva mi se isto lepa situacija sa desa, ono, prosto sam se iznenadio. Stao sam ovaj, devojka ono fino kulturno obučena iz Topira. Aha. Nisam mislio da se bavi iz prostitucije, nego sam mislio vratno ide iz grada, nego za izlasko pokupio. Aha. Neko nema prevoz, bilo kasno noć. A da. I pokupi me, stane mi i pita ona kao, pitao će za saksofon. Hoćeš vakum ili bez vakuma? Ja rekao, koliko, rekao, kač para naš, kaže ona kao, 10 evra. Ja, prva pumpa, stanem, šta ću 20 dana, razumeš? Trenutno nemam devojku, slavam sam, razumeš? U onoj kabini si kao, 4 zida. Devojke, ako ste zainteresovane, Bojan Ćurčić na Facebooku, dodajte ga. Prihvatit će vas. Prihvatit će vas. Nisam ratna strana, što je jako najbitnije. Da vidite, to važu. Lep, zgodan, vidi. Umetnik. Umetnik. Širek i shvatanja. I nisi ljubomoran. I zamisli, ona meni ladno vrati 10 evra. E, šta to sad? Odradili posao. Da, odradili posao i vratila mi pare. I kaže, hoće ona mene da vodi restoran, ja sam promislio, rekao na meštanje, kada imaš ono milfara, hoće da mi uzmu kamion, vamo, tamo. Ma milfare su cool, ja ih obožavam.
kad ono, odvela me, znači, vratila mi 10 evra, odvela me na večeru, platila hotel. E šta sad to znači? Mene drugar zjeba kaže, loš si. A, nije to. Zaljubila se. I kurve imaju dušu. I tela kaže, a sad nemoguće. Kaže, nikad je tako nije bilo lepo u životu. Koliko je njih prošlo, kaže da sam okej, momak pozitivan za život. I negativan. Pozitivan za život, negativan za HIV. Isključujemo se, idemo sljedeću epizodu.